Danas ću vam pokazati kako da vežete BFT TEA na motoru Deimos. Ovo su malo drugačiji tip fotoćelija jer u sebi imaju blic lampu i sada ću vam pokazati način kako se vezuju fotoćelije na sam motor. Što se tiče fotoćelija, na jednoj imate 5 kontakta, a na drugoj 4. Ovde se koriste kontakti za napajanje, konkretno sam ja uzeo zelenu i brown, a na ovoj crvenu i crnu. Te kontakte sam povezao na kontaktima 50 i 51, faktički iskoristio crvenu i zelenu na 50, a crnu i brown na 51 i naravno povezao sam kontakte za fotoćelije koje se koriste na kontaktima 70 i 72, na samom motoru. Ja sam iskoristio ovde ovu vagu klemu zato što mi je lakše da povežem, da ne skidam originalnu žicu sa kontakta 70 i iskoristio belu i žutu žicu kao što je vezano ovde. I naravno kontakti za blic lampu se vezuju za na primjer 20 i 21, konkretno u ovom slučaju. Kod drugih tipova motora su na drugom mestu kontakti za blic lampu i jednostavno samo vežete, propratite zelenu i brown. Zelenu vezujete za 20, brown za 21 i na taj način ste faktički lepo vezali. Ovo je jedan od načina da se vežu fotoćelije, ovo je bez provere test kontakta. Postoji druga varijanta gde se koriste 5 žice i malo se na drugačiji način vezuje, ali ovo je sasvim dovoljno funkcionalan način da bi fotoćelije radili. Da bi motor radio, one trebaju da budu smerene. Naravno, ove fotoćelije baš lepo hvataju, čak i ovako, i jednostavno možete po LED diodi foto proveriti da li je sve to izjednačeno lepo i da li će to lepo raditi. Jednostavno možete samo probati na daljinskom upravljaču da li sve to funkcioniše. Možemo prekinuti. Blic lampe svetli još malo nakon zaustavljanja motora. Sada ćemo probati u drugom smeru. U ovom smeru možemo prekinuti snop fotoćelije i on će vratiti motor. Faktički aktivne su nam i fotoćelije i blic lampe. Na ovaj način povezujete fotoćelije BFT TEA.